Dobro jutro, dragi prijatelji. Svanulo je lepo, sunčano, vaskršnje jutro. Još jednom, Hristos Voskrese, sretan vam Uskrs. Da ste živi i zdravi, sretni i veseli. Evo polako spremamo vaskršnju trpezu. Dosta je toga već spremljeno. Za doručak ćemo onako neko lepo, lagano, mezence, kasnije već zna se šta ide. A uz doručak, uz sve ostale đakonije, spremamo i jednu lepu, finu proju. To je opet jedna od varijacija, da kažemo, na temu. Ovog puta mešamo zelje i spanać. I opet malo jedan drugačiji način, malo drugačija tehnika. Prokuvat ćemo, evo, kuva se upravo spanać i zelje. I onda ćemo dalje da vam pokažemo kako ćemo to samo malo drugačije, jedan od mnogih načina kako se to može napraviti. Dok se spanać i zelje lagano kuvaju, mi ćemo evo da zamesimo ovu smesu. I da, nešto po prvi put što snimamo, naravno pravili smo do sada, umjesto bele proje kupili smo žutu starinsku proju. Vrlo ukusnu i lepu, dakle od žutog kukuruza, žuto brojno brašno, otprilike dve trećine, trećinu običnog pšeničnog brašna, dva jajeta, naravno posolili smo, malo obične vode, malo mleka i kisela mineralna voda. Bez sode bikarbone, znači bez braška za pecivo, ova mešavina mleka i vode i kisele vode, naročito kisele vode, učinit će da proja bude lepa, izdašna. Smesa, dakle, žitka, kao ona za palačinke, recimo. I sada idemo dalje na spremanje fila. E, ono što ćemo sada uraditi, a što nismo do sada snimali, jeste da fil koji ćete staviti u proju, dakle ovaj fil od zelja i spanaća, jeste da ćemo ga sada lagano propržiti. Dakle, ne mora, ali prosto to je samo jedan od mnogih načina, eto, koji smo želeli da vam pokažemo. Do sada smo pravili na neke drugačije načine, koje je gledao zna. Ovaj put ćemo, znači, spanać i zelje lagano, blago da propržimo u ulju. Znači, fil ćemo ovaj da propržimo i kada se proprži, onda ćemo sve to da umešamo sa sirom i napravit ćemo jednu smesu. Sledi dalji postupak pravljenja proje. Propržili smo zelje i spanać. Faktički napravili pire i sada ćemo ga izmešati sa sirom. A sledeći postupak je smesu koju smo napravili. Izlićemo jedan tanak sloj u pleh. Onda ćemo ovu smesu preko nje, to smo već radili, ali sa svežim spanaćem, sa svežim listovima. Ali tada se opet pomeša, jeste to lijepo ukusno, kada se gornji sloj nalije, to se pomeša. Međutim, ovo smo želeli da uradimo iz sljedećeg razloga, a to je kada sipamo prvi sloj proje, pa zatim ovaj fil preko, pa onda još jedan sloj, kada se ispeče i seku parčići, bit će kao kada ono pečete patišpanji, filujete tortu. Eto, prosto smo želeli da to tako ispadne. A i tada se ovaj ukus zelja, spanaća, šta već stavljate, najlepše oseti. Vidite, evo, nalili smo donji sloj proje, smese za proju. Stavili smo sada preko ovaj fil, koji ćemo lepo, fino, ravnomerno da rasporedimo. I onda nalivamo gornji sloj proje.
Evo vidite, uravnali smo lijepo ovaj fil, zelje, spanac, sir. Dakle, lijepo, zaista to biste trebali lijepo da biste poslije imali onako lijepe one parčiće. Ovo i da ne bude broja grbava, da bi se i na kraju krajeva lepše ispekla. Znači, lijepo se to uravna. Naravno, mora to malo da potone dole jer ova smesa za proju nije od kamena, je li tako? Znači, prosto taj donji deo mora da se malo umeša sa smesom za proju. I sada idemo sa nalivanjem gornjeg sloja. Nalili smo gornji sloj smese za proju. Eto, vidite kako je lepo je prekrio onaj donji sloj smese i onaj fil od zelja i spanaća i sira. I sada idemo na pečenje. E, mi već proja. Stavili smo proju na pečenje i bit će gotova za nekih pola sata, 40 minuta, sve zavisi, polako, nigde ne žurimo. Uskrs je, lepo, fino, lagano, tako bi svaki dan trebalo da bude. Evo, proja je gotova, vidite. Lepe parčiće, znači, ono kao što smo rekli. Evo, u sredini fil. Dobro, malo se donja strana razdvaja. Lepa, hrskava. I to je to. Pozdravljaju vas i volim plodovi.